外卖 iskra。我姓石，无论何时与你相识我都值。我姓石，执笔写词犹如骏马在奔驰。我姓石，我姓石。Brate, čekaj, Guhi dalje snima klipove, to jest TikTokove s ovom maloletnicom. Ali iskreno mislim, brate, kako se zove, da nisu zajedno, brate, da ništa nije ni bilo, brate, iskreno, ono, kao, ne može da bude takav mental, mislim, može, ali kao, naš, ono, mislim, i njegovan stvar, nek radi šta hoće, mislim, boli me kurac. Idemo dalje, što je ovo, brate, ovo je Grkić, gle ovo, gle, jaja, nema jaja!